Маймуне! Отварай или ću развалюем! Чуешь ли? А, ти ли си? Ujku зовеш Маймуне. Ujku, извини, я Юрим Джошу. Бег от мене. И я бегам, сестриче. И немой да идеш поза мене, да ми чукаш у врата. Или, пребројаваш, а? Које пребројавам? Паре, које су ти остале у гаће. Не ми спомини паре, ни гаће, ни донји веш. Па добро, од кога ти бегаш? Од људи, сестриће. Хочу да се изолујем и у самоћу да размислим од мој живот. Па да ти размишљаш у клозет, Ujko. Или ће ми најдеш боље место да седнем и да сачувам свој мир.